esta feva o ai tuoi gusti. Gusto del peva voglio sino gliu. On je jedini čovjek koji je zna. Ajde onda guslaru. Otpeva neku pesmu. Predaj mi sablju i kreni sa mnom u grad. Da vrati Mariju. Poštuje zakone grada, njega i grad poštuje. A što zakone grada kažu kad se ne poštuje vladareva volja? Krvave glave. Još od starih vremena mi smo jedina gradska banda. Žele da vas proteraju iz grada. Žele da vas nema. Ti znaš gde je grad? Znam. Odvršćeš mi tamo. Nikad ne pričaš ništa o sebi, tako si nekako... kuda nisi ni postoja. Sutra će očina sablja da mira. Jel mislite da će možda sablja takve da pogleda? Sablja je mene odabrala. Ja moram da imam. Sablja nikog nije zabrala dva puta. E sad, ja bih u uvodu, ako mi ne zamere glumci, ja bih udavio scenariju i režiju na prvom mestu, zato što, kao što rekao, meni ovo stvarno deluje fenomenalno i ovo je za sada, koliko ja znam, jedina prava distopijska priča koju mi imamo u našoj kinematografiji. Ako izuzmemo animirani film Tehno da i sediti ja, znamo, svi tu priču znamo koje... bila golgota napraviti animirani dugometražni film, a kamoli igrani film ovog tipa, to je delovalo neostvarivo. Znači, stvarno neostvarivo. Tako da, pitanje je prvo i za Nemanju i za Strahinju. Molim vas, recite mi kako je moguće da se ovakav film konačno desi. Ovo je tvrd komercijalni film koji opet ima i veoma, veoma jake motive. Zanima me sve što možete mi kažete o tome, kako se ovo desilo od tačke A do tačke B. Pozdrav svima. Super ti je pitanje, ne znam ni ja. Pa ovo je projekat koji traje godinama. I bukvalno kada smo Strahinja i ja došli na ideju da radimo ovako jedan kompleksan i ambiciozan projekat, nismo znali dokle ćemo stići. Prvenstveno je trebao scenariju da se napiše i taj rad je trajao godinama. Ali tad, kada je to sve nastajalo, mi smo još bili studenti Fakulteta dramskih umetnosti. I evo imamo priliku da vidimo neke studente koji su došli da nas čuju na ovoj tribini. Tako da, još kao studenti, mi smo se na neki način profilisali u nekom žanrovskom pravcu i veliki smo ljubitelji holivudskog filma, prvenstveno novog holivudskog filma 70-ih i 80-ih. I sve žanrove koje volimo se mogu naći u Volji Sinovljevoj. Znači, od postapokalipse, avanturističkog filma, westerna, samurajskog filma... Tako da, to se nekako gradilo godinama i išlo je nekako spontano. I suština svega toga je bilo kako sada uraditi ovako jednu stvar. U početku smo mi mislili da će biti lakše nego inače. Ispostavilo se da nije. I mi smo periodično radili na ovom projektu. Prvo je počeo rad na scenariju koji je trajao od 2014. Onda smo... dobili pare na Filmskom centru Srbije na konkursu
2016. u decembru 2017. je krenula taj prva tura snimanja koja se završila neslavno, gde je prekinut projekat i onda se čekalo jedno 6 godina da se skupi finansijska konstrukcija, gde je Telekom Srbija i naravno uz čoveka koji se zove Miloš Avramović, koji je možda i jedan koji je prepoznao čim je video stari materijal i rekao je moramo ovo da uradimo. Tako da smo otišli na Telekom i Telekom je takođe prepoznao ovu priču i uspeli smo da sklopimo, da uradimo ovako jedan projekat koji evo sada će konačno gledati svetlost dana. Sjajno. Kaži mi, da li bi dodao nešto? Ne, Nemanja je sve rekao. E pa super, pošto je sledeće pitanje baš za tebe. Kao što je reče Nemanja, znači napisan je miks westerna, samurajskog filma, ja bih dodao diesel punk, jer sad sam rekao Nemanji stravično se ložim na diesel punk i zato mi se toliko sve u vezi ovog filma dopalo. I naravno srpske epske poezije. Kako ti dođe takva stvar u glavu? Kako to prebaciš na papir? I kako sada iz perspektive scenariste, to me uvek zanimalo, kako izgleda kada ovu kombinaciju odjednom vidiš kao opipljiv svet? Pa, vrlo... od početka smo mi zapravo želeli da uradimo na jedan način neku adaptaciju srpske epske poezije. Mi smo, kao što smo fanovi filma, tako smo i fanovi srpske epske poezije koja... nažalost u našoj kinematografiji nije toliko obrađivana, a zapravo predstavlja idealnu žanrovsku osnovu u koju vi možete da ubacite sve ostale žanrove. Tako da sam taj okvir koji je epska pesma, zapravo je Volja Sinovljeva je epska pesma smeštena u budućnost. I ona u sebi sadrži sve ove žanrove koje si i ti pomenuo i Nemanja. I za mene je to jedan najprirodniji miks. Nadam se da će tako biti i za publiku, jer sve te stvari zapravo potiču iz davnina, idu od Homera, od Ilijade i Odiseje. Tako da to je bio najprirodniji put za Volju Sinovljevu. Univerzalne stvari. Apsolutno univerzalne stvari, ali u osnovi idu iz naše kulture i pričaju jednu zapravo univerzalnu priču koju može da shvate ljudi sa svih strana sveta. Strava. I sad nadovedozao bi se opet na režiju i volao bih da čujem, a slobodno ti dodaj ono, ako misliš da treba, jer zanimaju me inspiracije. Mislim, objasnio si mi kako ste došli dotle, ali ok, kad pokriješ inspiraciju za ovakav film i kad krene to da se realizuje mic po mic, kako izgleda psihička priprema za projekat? Nemanja, rekao si mi da ste krenuli bukvalno od faksa da sklapate polako ovo na ovaj ili onaj način. Ali kako izgleda psihička priprema kad znaš da se definitivno dešava? Znači, kada se dešava projekat ovih dimenzija i kada izađeš na set i postaneš svestan dimenzija toga u praksi? Pa, vidim, ne sećam se svoje psihičke pripreme tad, samo sam uleteo u to i dobro sam se pripremio. Mislim da je psihička priprema zapravo priprema da znaš šta radiš, a prvenstveno da znaš šta ne želiš. Mislim da je to suština. Sad, šta je, za inspiraciju si me pitao? Aha, na setu. Da. Pa nama je to bio kao neki san. Zato što ja se sećam kad smo konkurisali na filmskom centru i sećam se taj dan se Strahinja vraća s fakulteta, ja sam video da je konačno izašla ta lista koji projekti su podržani od strane konkursa i komisije. I sećam se da Strahinja prosto nije mogao da veruje i taj naboj emocija koji smo imali, kao prosto nismo mogli da verujemo da je tako nešto moglo da prođe, jer je bilo jako specifično i usko, a pritom i jako je skupo napraviti ovako nešto. I mi smo tad već, kad smo bili podržani, mislili da mi to možemo sve da uradimo. Međutim, nismo mogli sve da uradimo i to je bio samo taj prvi korak. Tako da, sećam se da je bilo jako emotivno i da prosto nismo mogli da verujemo da ćemo mi tako nešto da uradimo. Onog trenutka kad se sve smirile strasti, počeli smo da, naravno, komuniciramo
da popravimo šta možemo još u scenariju, da vidimo da ga uobličimo, da dobije on svoj taj svoj pun potencijal i da naravno vidimo ko će da budu glumci. I onda smo redom počeli da zovemo glumce. Naravno, ja s Igorom sam radio još od 2014. 15. sam se upoznali i od tad smo dobri prijatelji. Žao mi je što nema one epske brkove tamo. Ja sam iskonstruisao u svojoj glavi da ti furaš te brkove ovako privatno. tako da, odmah sam javio Igoru kad se taj konkurs desio i naravno da smo lepo proslavili u Inđiji kafani tamo kod nas. No. Šta sam teo, tamo sam dodao? U Žići, da. To je lokalna kafana. Da. Ali, da, bilo nam je bitno i od tih starijih ljudi koji će da igraju i naravno odmah smo išli putem da pozovemo Žarka Luševića, da mu pošaljemo scenariju, da vidimo kako je njegovo mišljenje, da li bi želeo da igra u filmu i naravno on je, čim je pročitao scenariju, hteo da igra. Naravno Svetozar Cvetković koji je takođe u filmu, koji je isto jako dobro prihvatio scenariju i imali smo duge razgovore kakvi su to likovi, šta oni treba da igraju i kako oni vide taj film u celini, ne samo kao pojedinačne uloge. Tako da to je jedna duga avantura i da sad ne bi dalje davio, eto tu su nam naši dobri, lepi glumci da ispričaju neka njihova iskustva. Sad ćemo malo njih da smaramo. Znam da oni vole više, najviše kad scenari i režija priča o svom filmu, ali potrudit ćemo se da prođe bezbolno sve. Ali stvarno me zanimaju neke stvari, jer upravo ovo što si rekao i nažalost pokojni Lauš i Svetoš, za to što su rekli, što su inicijalno automatski bili zainteresovani, meni je to govorilo dosta, jer koliko sam pratio intervjue, koliko sam pratio sve u vezi filma, ja sam stekao utisak da su glumci željni izazova ovog tipa. Da postoje određene šablonizacije u koje nećemo naravno ulaziti sada, koje ovaj film u potpunosti ruši i meni je to beskrajno strava, zato ću sad krenuti sa pitanjem za sve glumce. Imamo film dakle, koji je protkan simbolikom likova i svojevrsnim tropama koje same po sebi predstavljaju u miksu te estetike postapokalipse i epske poezije, imaju tačno određeni model lika koji predstavljaju. Kažite nam dakle ukratko šta možete da kažete o ulogama u filmu i pošto je ovo guslarska pesma, šta one simbolizuju u njoj? Možemo da krenemo kojim god redosledom hoćete, ako mi je lakše možemo s leva na desno. To sam onda ja. Hoćete, koga hoćete? Hoćete mene i Sidoru? Da, koleginici prvo. Evo, ja ću, ajde. Bih rekao, ja tumačim ovde, jel tako, tog protagonistu, tog glavnog lika Jovana Berdarevića, koji pripada plemenu zrnoljuda. To je jedno pleme koje je sa sela i bavi se uzgajanjem autohtonog semena pšenice. I ne znam da li sam ikada do sad se više poistovetio sa tom ulogom nego sada, zato što ja sam neko ko apsolutno ne zna kompjuter. Jedino što znam to je da ga upalim. A našli smo se sad na ovom gamerskom festivalu, tako da... Nisi u opasnosti, ne vidim. Apsolutno mi je da nekako se osjećam kao taj Jovan koji uzgaja pšenicu. Trebali smo na festival poljoprivrede da dođe. Sad sam teo kažem, da. Svakako bi se bolje snašao tamo. Dobro. Pa ono što bi mogao da kažem, vjerojatno se odnosi, da, sad na tu, kako je bilo pitanje. Visoko stilizovan film, ono što jeste bio jedan od glavnih izazova, naravno i stilizovanih likova i stilizovane glume, mogu da kažem, u ovom našem filmu ima. Ono što se meni učinilo čak u jednom trenutku, pošto smo radili ovaj film u dve etape, prva etapa bila malo drugačija, bili smo malo krući i u ovoj drugoj etapi prošlo je dosta vremena i čini mi se da su se i autori nekako pročistili neke stvari koje nisu možda, na situ je ostalo ono što je najvažnije i počeli su na jedan onako i čak i duhovit način da se poigravaju sa nekim arhetipima i da
prosto je to nekako bilo mnogo rastresitije i bolje i mene na prvo čitanje tog scenarija u drugoj etapi malo me je povuklo to i čak sećam se kad sam čitao, pričao sam sa Nemanjom, šta misli da o tome da tog Jovana Berdarevića igram kao Džekića. Da bude toliko zabavno da se zezamo na setu. Međutim, to i je neko bio rebro taj neki prvi impuls. Da, to je bio taj neki prvi impuls koji ne bi bio... Mada, mislim, sve kad se dogovori može, ali prosto je tačnije bilo ovo i mnogo bolje za celu priču da bude baš ovako kako smo uradili. Tako i meni deluje. Vratit ćemo se na to o Jackie Chanu pod pitanju za tebe. Sad bih volao dame da dobiju mikrofon, da čujemo i njih, pa ćemo se vratiti na Jovana, jer si mi dao baš dobar šlagvor za sledeće pitanje za tebe. Recite mi nešto vazde o vašim ulogama i opet se vraćamo na simboliku, kako su povezane sa estetikom guslarske pesme u ovom filmu. Ja igram Anđeliju. Anđelija je verni Sancho Panza ovog čoveka s moje desne strane, koji igra Jovana, glavnog junaka. I ona je tako jedna snalažljiva, domišljata, srčana, hrabra, prpošna devojka sa jednim ogromnim kapacitetom za preživljavanje i za ljubav. Tako da je taj naš odnos u tom smislu nosi tu jednu veoma važnu liniju ovog filma, to je to da kao čak i u jednom ekstremno surovom okruženju kako je taj svet postapokaliptični, može da proklija jedan mali pupoljak ljubavi. I taj pupoljak može da kao da pobedi sve to što se dešava okolo i što je jako strašno. Tako da mi smo se nekako trudili da, mislim, to je ono što ovaj žanr dozvoljava. Dozvoljava malo i neku jaču karakterizaciju, dozvoljava malo i humora, dozvoljava malo i tako da se te nijanse lepo razlikuju između tih likova, jer svaki od ovih likova stvarno donosi jednu boju, jednu nijansu u toj ukupnoj slici. Tako da, bilo je baš i zabavno, bilo je nekad i naporno, ali svakako, mislim, smo bili jako temeljni i baš smo stvari onako želeli da preciziramo i da budemo sigurni u to što radimo, tako da bilo nam je sve ukupno jako kreativno, nekad naporno, ali lepo. To je najvažnije čuti, koliko god je naporno, da toliko bude i lepo. Marta? Pa, opa, okej. Ja igram Mariju, to je Jovanova sestra koja odrasta, jeli, u svim tim okolnostima o kojima je Igor već pričao. I evo sad razmišljam dok njih dvoje govore šta je možda najvažnije za nju. Osim toga što negde jeste, kako se u traileru pominje, neka glavna motivacija zbog koje kreće cela ova radnja filma. I nekako najvažnija stvar koja mi izlazi u glavi, uglavnom kada dobijete priliku da igrate te takozvane, pod baš navodnicima, onako velikim, jake ženske likove, ovo je zapravo cela poenta da nije stvar u tome da se postavlja funkcija, nego Marija nekako živi u tom svom trenutku život koji je iz različitih razloga i odabrala sama, pa pored svih tih nekih, ajde kažem, uobičajenih karakteristika koje mogu da se vide čak i u trejleru u smislu neke hrabrosti, borbenosti, želje da bude tu među muškarcima jednaka i tako dalje, ja je izrazito volim zbog toga što je neko ko je pohrlio za slobodom. I nekom slobodom koja je u tom trenutku za nju izgledala kao sloboda. Sad, nažalost, ne mogu da govorim puno jer ne želim da otkrivam detalje i sadržaj filma, ali neko ko je, ima toliko kontradiktornih i različitih stvari u sebi i neko ko je i žena u punom smislu te reči i muškarac u punom smislu te reči i prosto onako puna svih sokova i želja za životom.
Mnogo mi je drago što si sve ovo rekla, zato što koliko sam pratio, mediji su umeli, kako mediji to znaju da iskrive, mislim, predstavljali su Mariju kad pišu kratku vest o filmu, pa ne znaju kako još da skrate, predstavili su Mariju kao damsel in distress u filmu, a onda odgledam trailer i shvatim da je sve, da mi sve samo ne to. Tako da, hvala na klarifikaciji što si reklo i vratio bih se sada na Igora, jer opet vezano za sve scene koje sam ja video, meni je bilo super što tvoj protagonista je de facto samuraj u ovoj priči. Znači, sve me u njemu podsjeća na samuraja, ovo sad govorim ja lično, ali mi nekako od domaće kinematografije sam očekivao da takav lik bude na neki način iskarikiran, da bude preglomljen, da bude prenaglašen. Ti si to uradio veoma suptilno i lepo i Kako si uspeo da odrediš da to ostane prirodno, da ne pređe u karikiranje? Kako si našao balans? Ono... O! Pa, prosto, tako smo se dogovorili Nemanja i ja, a mogu da kažem da mi je najviše pomogla u tome moja partnerkinja Isidora, s kojom smo, koja je, ne znam, 80% snimanja filma, ili možda i manje, ali najveći broj dana snimanja sam s njom proveo i nekako taj odnos se najviše protagonista najviše ima zajedno sa zapravo sam najviše sam imao scena sa njom i to je s predumišljem dogovor bio i imao sam sreću naravno što je bila to ona ti je bila sidro Isidorica, da. Onda, to jest, da zvezda voti. Tako da zajedno smo to napravili, jest? To zvuči super. Mislim, imamo sad, to ću morati vas dvojicu da pitam, pošto nam Sergej još nije stigao. Sa druge strane, imamo Tuđina, koji je potpuno sulud. Ja sam snimala s njim, mogu ja da govorim. Bravo, odlično. Koji je potpuno sulud, koji je mene podsjetio. Prvo sam bio u fazonu kao, ok, je li ovo kao i Immortan Joe iz Mad Maxa? A onda sam shvatio da mi više Dennis Hopper iz Vodenog sveta. Da je nekako ono više despot je na sve načine ono moguće i on mi je prenaglašen, ali volim što je prenaglašen kao takav, volim što je onako izbečen kako Sergej ume to fenomenalno da odradi. Šta možemo u filmu očekivati od njega? Moja patološka potreba da sve znam o negativcu ovde sad isplivava i drago mi što se javila, baš ono, pomozi mi oko ovog. Ja mislim lično da je ovo ubedljivo najbolja Sergejeva uloga koju je napravio, ali stvarno i baš je to o čemu govoriš. Zaliči na jedno, pa te zezne, pa zaliči na drugo, pa se ispostavi treće. I u tom smislu stvarno, na primjer, ako poredim sad, to mi prvo pada na pamet, Game of Thrones, ti odmah znaš ko je negativac i samo raste mera brutalnosti. A Sergej ovde stvarno ima često različita sredstva prema različitim ljudima i u tom smislu mislim da ga to čini onako opakijim i prosto potpuno neuhvatljivim. Sviđa mi se. Baš mi se sviđa. Vratio bi se samo, ako neko ima možda komentar da mi da, bilo ko je raspoložen, imamo, dakle, ono što sam ja nazvao Diesel Punk Apokalipsa. I to je jedan od poslednjih settinga koje smo mogli očekivati od domaće kinematografije, već smo pričali o tome, ali kako iz perspektive glumaca, posle svega što ste u vašim dosadašnjim karijerama uradili, kako izgleda izlet u ovakav žanr na našem terenu? Jer pretpostavljam da bi neko ko ne zna, znači neki hipotetički neupućeni glumac sa naših prostora, ko ne zna za ovu produkciju i za ovaj film, bi očekivao da dobije poziv negde s polja, sa zapada, otkud znam, možda iz Rusije, ima tih filmova na istoku, nije strano, ali od nas teško. Kako je to vama izgledalo u odnosu na vaše dosadašnje karijere? Pa, u pravu si, da. Ja kad sam razmišljala o tome da bih volela da igram u ovakvom žanru, uvek sam razmišljala o tome kao o nekom snu koji, eto, je nešto što kažeš, pa dobro, ali to se kod nas sigurno nikad neće raditi.
tako da ili kao baš koje su šanse da se sve tako podesi, da i ti budeš deo toga. Tako da sam baš bila srećna što se to tako i dogodilo i što nekako sam to, što sam to prizvala. I mislim da mi možda nemamo te neke silne milijarde, nedostaju nam silne milijarde da se takmičimo sa Hollywoodom, ali ne nedostaje nam ljudi, ne nedostaje nam autora, ne nedostaje nam glumaca, ne nedostaje nam pretalentovanih filmskih radnika kao što su kostimografi, scenografi koji su zaista ovde napravili čudo. Svaka stvarčica u ovom filmu je malo umetničko delo i ti setovi su uvek izgledali izuzetno uverljivo. Mislim, mi smo to snimali u jednom okruženju koje je u većini slučajeva do detalja izgledalo tako kao što će izgledati, osim naravno nekih stvari koje se kasnije unaprede, to je sad već vaša stvar, ali mi nismo imali problem da poverujemo u okolnosti, jer stvarno, mislim, taj kostim, scenografija, sve je fantastično. Mislim, sve nam je olakšalo. Krenuo bih sada na segment koji je baš vezan za produkciju, jer tu ima brdo stvari koje me zanimaju, počev od lokacije. I ovo je pitanje za tebe, Nemanja, pošto si jurcao na licu mesta tamo stalno. Koliko nam možeš reći o lokacijama? I da li je to vezano opet, znači mi svi šalimo da kod nas ima dovoljno ruševina i napuštenih fabrika za franšize filmova postapokalipse, i mi se šalimo i sprdamo na tu temu večno, ali kako to izgleda u praksi kad se takav film konačno desi i kada kreće scouting i zapravo biranje lokacije? Pa znaš kako kažu, dobar casting, dobre lokacije, skoro pola filma. Krenulo je naravno i sa istraživanjem da vidimo koji su to pejzaži i reljefi koji bi odgovarali za naravno ovakav jedan ambijent. I krenuli smo prvo Deliblatske peščare, sećam se još 2017. u martu, išli smo tamo da izviđamo, međutim nismo nešto pretarano bili zadovoljni, ona ima taj, posle smo iskoristili da bi promešali svet, ali za taj prvi snimajući deo tražili smo da podseća na te australijske pustinje. I onda smo, sećam se da je neko predložio jalovište rudnika Bor, i onda kada smo otišli na ta jalovišta borskog rudnika, ima ih preko 3-4, našli smo to jedno parče koje je bilo fenomenalno, i sećam se da smo čak sa čovekom koji je bio, čovek koji je vodio rudnik, organizator rudnika, nas je vodio, išli smo sve sa šlemovima i onom punom opremom, i gledali smo sve moguće ta jalovišta gde smo na kraju hteli i rekli mi želimo da na ovom potezu napravimo scenografiju, da dignemo scenografiju, da napravimo to imanje Zrnjuda gde su naši glavni junaci i da to slikamo tu. Naravno, to je zvučalo onako lako, međutim, trebala nam je dozvola za tako nešto i sećam se da smo čekali tu dozvolu 3 meseca da je dobijemo. I nekako smo uspeli. To je taj kao stari materijal iz 2017. koje će publika imati priliku da vidi u tom delu gde počivaju Zrni ljudi i šta se sa njima desilo. Kada smo nastavili snimanje, Fruška Gora dosta toga donela. Fruška Gora je zanimljiva što je dala različite ambijente i prostore u kojima se krije ovaj naš svet. Spomenuo bi kamenolom Beli Majdan, koji je izgleda kao neka onako epska pećina, koju takođe ste imali priliku da vidite u traileru. Takođe na Fruškoj Gori nam je kamenolom Rakovac i Ledinačko jezero. To su sve fenomenalni predeli. I naravno, jedan od mojih omiljenih lokacija je pepelište u Obrenovcu, Tent. To je ovo sivo jalovište koje ste prilike takođe imali da vidite u traileru, i tu smo iskoristili na par mesta u filmu. Naravno, krčma se nalazi u središtu tog sivog jalovišta i to izgleda fenomenalno. Tako da bila je tu i Kolubara, Vreoc, i to je isto zanimljivo, i industrijske zone po Beogradu koje smo snimali. Sjajno. E sad, spomenuo si ljude, spomenuo si setove, ali
Zanima me sad ljudi iza kamere, svi. Naravno, počeo od vas dvojice, ali posvetio bi se sada konkretno i filmskim radnicima i tu, slobodno, ako neko od glumaca ima neku anegdoticu ili neku lepu, neki lep detalj, može da uleti. Jer u intervjuima sam čitao, svi ste redom nahvalili ogroman trud celokupne ekipe iza kamera, naročito, evo i sad si spomenula, scenografe, kostimografe, šminkere. To je, dakle, neupitno. Odradili su lavovski, fenomenalan posao, ali mene zanima iz vaše perspektive kako su se oni snašli i kakva je generalna atmosfera bila kod njih, jer je, pretpostavit ću, u ogromnoj većini tih ljudi ova kombinacija žanrova bila potpuna nepoznanica do ovog trenutka. Ok, hoćete ja da... Okay. Dopunjujte se, dižite ruke kako god hoćete. Dobro, pa moram sad da napomenem da je sve u dobroj pripremi i da sektori moraju međusobno da funkcionišu i da se daju određene direkcije u kom pravcu se ide. Ja bih isto napomenuo da te 2017. kreativni i autorski tim je imao u proseku 27 godina. Od direktora fotografije, scenografa, kostimografa, koja je čak bila i mlađa, 25-26, montažera, nekog ću zaboraviti, ali dobro. Uglavnom, mi smo se bavili pola godine pripremama Volje Sinovljeve i kad smo završili taj deo, kada smo nastavili snimanje, također smo veoma temeljno radili na tome, gomilu referenciji, gomilu nekih moodboardova, razgovor između scenografije i kostima, kolorit, kako se taj kolorit u tom moodboardu, kako kostimi moraju da prate tu scenografiju i naravno dobar odabir lokacija kojima smo spomenuli. Ono, autorski tim je bio neverovatan. Ja moram da napomenem Igora Marovića, direktora fotografije, i prvo što vidim u tom traileru jeste ta njegova neverovatno visoko estetizowana fotografija. To je čovjek s kojim ja radim već dugi niz godina, počeli smo da radimo na kratkim filmovima i nekako smo se skontali tako što volimo iste filmove, gledamo iste filmove, imamo sličan ukus i onda kroz pripreme mi naravno i gledamo filmove i pričamo o kadriranju, pričamo o tome kakav će ritam biti unutar kadra, kakvi će pokreti biti, kako nameštamo svetlo, zašto je to svetlo bitno, koji je kontekst scene unutar toga, kakvog lika pratimo, na koji način ga slikamo i tako dalje i tako dalje. To su sve stvari koje se rade u pripremama i dobra priprema je dobro odrađen posao na kraju. A što se postprodukcije tiče, to smo videli u traileru, ovo je nehumana količina zaista odličnog CGI-a i pretpostavit ću da ovo tvoj prvi kontakt sa tolikom količinom CGI-a u domaćoj produkciji. I sad, kaži mi kako je izgledao moment oživljavanja tih efekata koje možemo videti u filmu, kad su stvari zaista dobile dimenziju koju treba da imaju. Da, ovo je prvi susret sa to... Moram samo da napomenem, kao prosječan film ima 2000 kadrova, ovaj film ima 3200 kadrova. Od tih 3200 kadrova, 779 kadrova je VFX. A ne mogu da kažem da su svi od nule pravljeni, dosta toga je i neko brisanje i dodavanje krvi, ne znam, sparkovi i tako neke sitne stvari, ali ukupno je bilo 779, čini mi se. I moram da spomenem jednog mog saborca i heroja ovog projekta, to je Ivan Kod Čolić, to je čovjek koji je vodio kompletnu postprodukciju vizualnih efekata na ovom filmu, čovjek koji je poginuo za ovaj projekat, koji verovatno danima nije spavao, a mislim da i dalje spava sada. I on je ušao u sve ovo u ovoj drugoj etapi i mi smo prolazili sa njim, naravno, isto kao što sam pričao, vezano za autore, da vidimo kako će to da izgleda. I bila je jedna jako zanimljiva stvar, to sam i sa Avramovićem pričao. On je smislio super stvar, a to je da taj grad, pošto je bio pisan kao da je u eksterijeru na otvorenom, onog trenutka kada smo shvatili da će grad biti u industrijskoj zoni, nekako upakovan u tu sredinu, onda smo i lakše i izveli te vizualne efekte, jer nam je bilo i produkcijski lakše, a mislim da je ispalo i bolje od toga. Tako da tu smo sigurno pobedili.
Ovaj, to je bila super ideja, gde je posle naravno i Miloš i Ivan, Igor i ja, kad smo seli, kada smo pričali o tom gradu, o kuli, Strahinja naravno, kako ta kula treba da izgleda, naravno da je scenograf došao i napravio neke skice, onda je Ivan takođe preuzeo te skice i dodao neke svoje stvari i tako smo nekako krojili. Ovo je bio jedan timski rad, neverovatno timski rad, bez koga, bez tih ljudi, bez ovih ljudi ovde, džaba meni i Strahinji što smo radili na ome, da tih ljudi nije bilo, ne bi se ovaj film desio. Dakle, bila je sinergija, bez obzira što je bila postprodukcija, kao da je bilo od samog starta sve povezano. To je jako lepo čuti, to je dosta ohrabrujuće, za budućnost je ohrabrujuće. Jer sad kapiram da će mnogo ljudi iz vaše branše će dobiti krila da razmišlja u ovom pravcu i da to nekako napravi da ima vrednost, kao što ovo očigledno ima vrednost, i to veliku. Pitanje za Strahinju možeš dopuniti, naravno. Ovo mene lično zanima, ja sam veoma opterećen i kao kritičar i kao sve što sam radio u životu što je vezano za analize filma, veoma sam opterećen filmskom muzikom i mnogo mi se dopada kako mi deluje će izgledati. Sad nisam mogao mnogo iz trailera da zaključim, ali mi deluje će bude super. Ovo, i baš me zanima da li unapred razmišljaš o muzici dok pišeš scenariju i šta ti je padalo na pamet što se toga tiče dok si pisao ovaj film i da li je nešto od toga realizovano bilo? Mi smo zajedno, Nemanja i ja, smo dosta razmišljali. Zato kažem, dopunjavajte slovo. Ja sam bio zadužen za ove etno stvari kao što su gusle i gajde. To su stvari koje su mene jako, jako me interesuju i želeo sam da ih što više ima u ovom filmu i mislim da ih ima sasvim dovoljno i da su snimljene i obrađene na jedan potpuno drugačiji način, jedan potpuno modern način. A što se tiče same filmske muzike, to je bolje Nemanja da ispriča, pošto je on radio direktno sa kompozitorom. Isto kao i film koji je mešavina žanrova, tako i muzika. Pristup muzici u ovom filmu je potpuno eklektičan i znači postoji taj neki trajbovski pristup muzici u tim nekim starim ritmovima, što je nama bilo bitno, pogotovo kada se radi o nekim zajednicama i pejzažima koji su van centralizacije, van urbanog dela gde je taj veliki grad i ta kula. A kako se približavamo tom gradu, počinje da dobijam primese elektronike, elektronske muzike, ima čak i synthwave-a. Ja sam čovek koji obožava taj pravac, a dobro znamo da je to reciklaža retroelektronike i soundtrackova 80-ih. Svi znamo ko je John Carpenter i ne samo reditelj, nego neverovatan kompozitor. Naravno, Tangerine Dream, jedan od najvećih crowd rock nemačkih bendova koji su radili neverovatne soundtrackove za i Michaela Manna i za Williama Friedkina, film Sorcerer, koji je meni i Strahinji jedan od omiljenih filmova, iako je to remake filma Nadnice za strah, francuskog filma. Tako da ja sam s Aleksom Ranđelovićem prolazio ceo taj paket elektronske muzike, gusala, gajdi. Naravno, dosta smo slušali Conanov soundtrack i Bazila Poledorisa, koji je jedan od najvećih filmskih kompozitora. I hteli smo tu strukturu Bazila Poledorisa iz Conana da ubrizgamo u Volju sinovljemu i da dobijemo taj neki vibe svih ovih mikseva o kojima sam već pričao. Tako da je ovo jedna potpuna eklektika i nadam se da će uživati. Naravno, mislim da mi je Aleksa, njemu je suština njegove teme i kako je on napravio je kroz obou i gusle, tako da je to super profunkcionisalo kad mi je puštao testove kako taj sound zvuči i potpuno je prodisalo, zato što zvuči onako potpuno kao na etno, a tako i moderno. I onda smo rekli, to je to. Naravno i Mandalorian. Mandaloriana smo slušali i ceo taj soundtrack. Načuo sam, ali kažem ti, moja perspektiva je trailer, zato ne mogu da sudim dok ne odgledam film, ali palo mi je na pamet, kao podsjeća me. Nešto me podsjeća na Mandaloriana, ali ne mogu da skontam šta. To je super. Mogu da ti kažem šta tačno. Pa melodija malo podsjeća, možda nije aranžman, nego su progresije unutar akorda koje podsjeća. Da. Stigli smo, bližimo se kraju polako, nadam se da vas nisam izmorio puno, ali imam pitanje za sve, pošto se nalazimo, jel te, na festivalu igara i pop kulture.
Imam obavezu da vas pitam koliko su vašim individualnim inspiracijama za uloge, za sam rad na filmu, koliko su ulogu imali moderni filmovi i serije, naravno video igre, knjige ili stripovi. Možemo krenuti, hoćemo malo da obrnemo, da krenemo od Marte. Pa ne mogu sad da kažem da imam neko preveliko iskustvo, na primjer igranje igrica, ali posljednja, to je možda bila koja, 2000, eto, Lupiću, sada znam da sam bila druga, treća godina faksa kad sam igrala obsesivno The Last of Us. Cepali smo Mortal Kombat od kad sam se rodila. Mislim, to je kao bio glavni izvor zabave. Generalno sam igrala neke strateške igre, kuklinka, prosto definitivno nisam ta generacija koja zna samo da upali kompjuter. Ali Last of Us je odličan primjer i vezano i za film, to je. Pa, samo što to je već atmosfera ozbiljnog beznađa tamo, a ovdje već imaš slojeve, koliko sam uspio da vidim. Jeste, i iskreno to je jedno od onih, koliko god da sam uživala gledajući seriju, zato što sam obožavala igricu, moram priznati da je meni igrica toliko bolja od same serije, da prosto je onako, skoro da mi je žao što se, bez obzira što obožavam i Pedra Paskala i kao bilo mi je gledljivo i sve, ali baš mislim da je to loše urađeno i modernizovano na jedan način koji mu uopšte ne zanima sa određenim temama i tako dalje. Ali kako ne, mislim, ne samo iskustvo igrica, prosto i svih filmova koji imaju bilo kakvu temu, heroja, antiheroja, bilo koje, mislim, mi smo svi odrasli na svim tim, kao od Troje, Gladijatora, Gospodara prstenova, mislim, prosto to je deo moje gledalačkog iskustva i nekih ozbiljnih opsesija. I u tom smislu nadovezala bi se i na ono prethodno pitanje. Ja kada sam želela da počnem da se bavim glumom, nisam ja znala koja je razlika u produkciji ovdje i tamo. Jer kao, za mene bi to bilo jedan od razloga zašto želim da se bavim glumom. Na svu sreću sam imala i takvo iskustvo da neki moji prijatelji su se bavili i kovačkim poslom i izradom nekih raznih oružja, tako da od nekog malog uzrasta sve što ima veze sa telesnom akcijom u vidu filmova i ostalog je meni bio apsolutno i večito san i eto, nisam izgleda morala baš dugo da čekam. Tako da, apsolutno, nemam jedan konkretan primjer na kome sam bazirala lik, zato što imam utisak da je većina stvari toliko duboko u meni, podsvesno je samo kroz ovako dobro napisan scenario. I ovo što smo pričali, samo bih to voljela isto da dodam. Što se tiče kostima, scenografije i šminke, jedna važna stvar, a to je funkcionalnost istog. Mi smo u toj meri učestvovali, sve od toga je bilo vrlo funkcionalno i pomagalo je igri, uglavnom nije tako. Tako da to je isto važan segment, da prosto nekad ti bude malo i žao što ti detalji koji smo mi mogli da vidimo na samom snimanju nemaju priliku da budu vidljivi na filmu, prosto film ima određeno trajanje, ali ja verujem da kada biste sad imali priliku da uletite na taj set i vidite do kojih detalja je scenograf doslovno napravio delove grada koji imaju od berbernice, mesta za tuširanje, kupovinu hrane, to je prosto, deluje toliko stvarno da si uzbuđen pred time što si tu. Sve ono što napolju kad se snima deluje nekako automatizovano, ovdje deluje kao da je urađeno sa dušom, kao da neko zapravo od teba da živi tu u toj estetici. Apsolutno. To je taj utisak koji sam ja stekao. Igor Isidora? Pa evo, kao što sam i rekao, meni igranje igrica, s obzirom da smo ovdje na ovom festivalu, nikada nije bilo blisko i nikada nisam. Jedino što sam igrao, to je Tetris za poneti. A što se tiče, građenja nekog lika i uopšte inspiracije i crpljenja raznoraznih neke građe, bilo koje uloge,
Mislim, to je, ne znam, nekako je to kompleksna stvar i proces koji se dešava u čoveku i ovaj, dok stvara i naravno da ima mnogo toga, ali prosto to je tako. Ne znam šta ste me pitali. Što bi rekao Frodo, ok, da. Keep your secrets. Šalim se. Tetris, znači Tetris da? Za poneti. Tetris. Amin. Da. Ove, Isidora? Ja sam igrala igrice razne, ali neću vam sad licitirati koje su to sve bile, ali volim igrice. Sad nemam trenutno vremena za njih, a što se tiče ovog neke vrste uzora i neke asocijacije, kao meni je nešto što je najbliže tome, to, na primer, Game of Thrones u mojoj glavi nekog, neke moje prvcate asocijacije. S tim da je meni bilo jako zanimljivo to što smo i mi u našim likovima, to jest bar sam ja to tako doživela, mogli da primenimo istu ovu vrstu fuzije i eklektike. Tako da moja ova junakinja ima balkansku dušu. Ona je žena sa ovih prostora, ali iz budućnosti. Tako da ona ima to srce balkansko i ja sam za kao neku vrstu hrane, kao kreativne neke, ono, nekog naboja, čak i koristila malo i neku narodnu muziku i tako nešto što puni dušu tom vrstom vajba. A meni je super taj spoj kao toga i nečega što je žanr i futurizam, jer upravo je to sve te neke, uslovno rečeno, nespojive stvari rode nešto što je strašno autentično zapravo. Odlično nadovezivanje na moje poslednje pitanje za ovu priliku. I zaista vas ne bih više davio, ali ovo je važno, pošto voleo bih da ovaj film živi i napolju. Imamo više primera, sad mi koji smo vični igrama, imamo kao jedan od možda najboljih primera igru Witcher 3, koja je izašla pre sad skoro 10 godina. Svetska publika kad je izašla ta igra, odlepila je za slovenskom mitologijom i epikom i uopšte estetikom koja im je donedavno bila nepoznata uopšte. Sad, ovo je drugačiji setting, ali takođe je mitološki gledano je nešto što bi takođe nekome napolju da bilo potpuno nepoznato. I zato me zanima da li ima planova da se Volja sinovljeva predstavi napolju i postoje li već neke reakcije i kako će život ovog filma u tom smislu izgledati? Te ideje postoje i to je za sad vrlo neizvesno. Witcher 3 je napravio stvarno nemoguću uspehu, ali to je stvarno drugačija stvar. Za nas je ovde bilo jako bitno da evo, mi smo na ovom festivalu, Nemanja i ja smo ono, deca konzola, mi igramo igre od piratskog NES-a, pa preko PlayStation 1 sve, evo, danas do PlayStation 5. Moja želja je uvek bila da gejmeri i ljudi koji se zanimaju za takvu vrstu umetnosti, da nekako u našoj kulturi dobiju stvar na srpskom jeziku gde će moći da osete uzbuđenje koje imaju kada konzumiraju neke strane stvari. I mislim da je to neki prvi korak, da je Volja sinovljava prvi korak u tome da našoj publici da stvar na našem jeziku koja će im biti inspirativna, da oni nastave dalje da rade sad razne umetnosti kojima se bave na našem jeziku. Tako da je za svaki uspeh preko će biti stvarno, nama je dobro došao, ali pre svega ovo je za našu publiku. Jasno. Mislim da ću morati sad da pitam režiju koliko vremena imamo za Q&A. Jako malo. Da li je neko raspoložen našim gostima da postavi pitanje bilo koje pristojne vrste? Ili mislite da sam ih ja već udavio previše? Dignite ruke, javite se, neko će mi oteti mikrofon i doneti vam. Okej. Nisu raspoloženi, ili ja barem ne vidim. Damjan, sad ćemo. Izvoli, pite. Pozdrav društvo, nisam bio od početka samog predavanja.
Kako je bilo, to jest koliko je vama bilo teško ući u ulogu zapravo samog lika koji je postavljen u postapokaliptičnom segmentu, koliko je vama to bilo iziskivalo vremena i nekih prethodnih znanja? Eto, to je ono, ukratko, ajde. Pričali smo o tome, tako da ko se javi samo kratko, da se ne bismo ponavljali dalje. Pa mi smo se trudili da ti likovi budu jako živi i jako, da budu, mislim, pravi ljudi, kao i da ti odnosi budu tačni, da ljudi sa tim mogu da se povežu, jer ljudi su isti bili i biće. Tako da, a u nekom smislu žanrovskom, to nam je dalo malo prostora, eto, i za neku karakterizaciju možda, i za neke malo jače boje, i za malo i humora, i tako ne, i borbe, i tako dalje, svega što taj žanr dozvoljava. Tako da, eto, zapravo nam je bilo možda još i zabavnije samim tim što smo imali tu taj dodatni prostor. I ja evo samo da napomenem da kažem o našem glavnom glumcu Igori Benčini, na koji način je on savladao tehniku sablje, koju ćete imati priliku da vidite u filmu. Mislim da je po meni to najveća pobeda, gledati njega u tom filmu, na koji način on kontroliše njom i kako su urađene te akcione scene. Džaba mojoj režiji, ako Igor nije to savladao, i na to sam možda čak i najponosniji, a nadam se da će publika takođe uživati. Ja sam siguran da hoće. Da li imamo još nekog možda? Ok, donosim izvršnu odluku da smo završili sa veoma kratkim Q&A-em, prošli smo razne teme. Sad je red da nagradimo publiku sa ekskluzivnim insertom iz filma Volja sinovljeva, a posle toga ćemo pričati o još nekim potencijalnim nagradama, tako da ostanite još malo uz nas. Sledi ekskluzivni insert iz filma Volja sinovljeva. Da vas odjem. Veoma suptilno. Ako ste primetili, mislim, ja sam primetio sam tim stvarima opterećen, mnogo mi se obrada zvuka sviđa. Mnogo mi se sviđa što svaki udarac je zvučao, imao je baš onako masanje bio, masno. To, mnogi filmovi omaše, to baš omaše. Tako da to, eto, još jedan veliki plus.
Ono što je za vas najvažnije je da vrlo lako možete doći u posjed karata za premijeru ovog filma, koja je 26. novembra, dakle, ako me memorija dobro služi, to je preko sutra. Tako da svako ko je raspoložen da pokuša da dođe u posjed te karte, a vrlo, vrlo raspoložena osoblja na štandu MTS-a će vam objasniti kako, slobodno se uputite tamo. A ja bih se zaista zahvalio svim mojim divnim ljudima što smo se ispričali ovde. Nadam se da vas nisam mnogo udavio, zato što, ajde, jeste, vodim panel i to, ali sam seo ovde sa velikim interesovanjem i sam da saznam što je više moguće o ovom filmu, jer dugo, dugo nešto iz domaće produkcije me nije interesovalo kao što me ovo interesuje. Tako da, od mene lično vam puno hvala. Ljudi, ovo je bila ekipa filma Volja sinovljeva. Moje ime je Aleksej Krpan i bilo mi je zaista zadovoljstvo da sedim ovde ovih, nadam se, sat vremena, a kapiram da smo probili termin i mada ne vidim da se bilo ko žali. Jedan veliki aplauz, zamolit ću vas za kraj.